je bitno da se vidio, da. Da se vidi, da. Ova njiva beše čistija kad bi rasla, a posle izbi, a ispade ova da je posle jačna. Ma vidiš, ona posle na porast ispade. Da, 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 da. I pa sad sam je onu polovinu gore gdje je žito bilo obrskao, totalno. Da, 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 pa jeste. Da, da. Evo ga 707, odavde počinje ovo. Treba mi, treba, aha, treba da, mi jedan spik dobro. Da, ovo kao crveno zrno. Treba mi ovo jedan. Posle jedan, tu će jedan sam najte. A ono i treba po njemu unutra, znači da je post polje treba da ne. Ma da. Ali unutra ju guši. Ima važno da nima druga treba, samo crnopiricu. A dobro, jedi. Ja sam ga dva put prskavao, žabe. Kad crnopiricu to ne ništa.